ovoga rezervoarija prazan do kraja. Idemo sad da naspijemo goriva u njega, da vidim baš koliko će biti do kraja kad se napuni ovaj pun rezervoar goriva, koliko će stati u parama. Sipat ćemo na Gazpromu jer je tamo gorivo 3,16. Nasut ćemo prvo gorivo u Škodu, pa ćemo onda otići uzeti pola i nasuti goriva u pola. Uglavnom, evo ovdje kad se pogleda fino, znači range je nula, neka kazaljka je zakucana u crvenu skroz, pa ćemo da vidim za koliko ću para uspjeti da napuni pun rezervoar goriva do kraja. I kad napunimo Škodu, onda idemo da sipamo u pola. I evo ga, idem prema benzinskoj, još malo, znam da sam prije pun rezervoar je bio negdje oko 120 maraka, kad ga napunim do kraja, sad ćemo vidjeti koliko ćemo uspjeti nasut, za koliko para će biti pun rezervoar do čepa. Evo ga, 3,16 je cijena goriva ovdje, mislim da ovo najjeftinije i najpovoljnije trenutno gdje se može na ovom trenutku, tako da ćemo tu nasuti pun rezervoar. I evo ga, nasuo sam pun rezervoar, 860 km kaže da je range, i eto ga tu. Uglavnom, pun rezervoar je 170 km. Znači 170 maraka je pun rezervoar. E sad vidit ćemo u pola koliko će stati. Ajmo po polu. Evo ga, u polu isto rezervoar, pa gotov pred kraj, ne šta, izašao iz crvene, ne gori još onaj, nije se upala, ali nema, on je isto pred kraj. Tako da jedno malo prije smo u Škodu nasuli 170 maraka, nisam vidio koliko je to litara, nemam pojma, vidjet ću posle. Sad ćemo nasut u pola na istoj pumpi, do kraja isto tako gorivo, da vidimo baš koliko će stati gorivo u rezervoar kod njega, obzirom da je kod pola manji rezervoar od Škode, ali eto, ja ne vjerujem da će biti ispod nekih 100 maraka, sigurno neće, bit će sigurno preko, tako da ajmo na istu pumpu nasut gorivo pa da vidimo. I evo nas, još malo do benzinske, a rekao sam malo prista benzinska pumpa, sad ćemo da vidimo koliko će stati gorivo u pola. Evo ga, trebalo bi da opet bude isto 3,16. Eto ga, 3,16. Eto ga, broj. A mi idemo tamo da platimo. I eto ga, polo do kraja nasut, a u pola je ukupno stalo. Šta je ovo? O, nije to taj račun. Pogrešan. Evo pravo računa, 120 maraka. Jel ovo 38 litara, pretpostavljam da jest. Znači, tu je 38 litara gotov goriva, on je pun do kraja za 120, a Škoda je 170 maraka, znači u Škodi je stalo gotov 54 litra. Znači ukupno sam nasuo 54 i 38, 84, 92 litra goriva je koštalo 170 i 120, 290, znači 300 maraka, gotov. Dva rezervoara puna gori. Previše. Evo, ne znam sad koliko se vidi, znači prije nekih 20 minuta dok sam se vozio, bilo je normalno sve. Kad sam u Škodu sipao gorivo, sad kad se vraćam s polom, ne znam, je ukupan razmak 20 minuta, magla